Do 1. novembra očekuje nas toplo vreme sa dnevnom temperaturom oko i iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Za vikend i početkom sledeće sedmice uz umeren i jak južni i jugoistočni vetar koji će ponegde imati i udare olujne jačine. U većini dana biće suvo sa dužim sunčanim periodima, osim u ponedeljak i utorak, kada će biti promenljivo, ponegde sa kišom i lokalnim pljuskovima. U ponedeljak uglavnom na zapadu i jugozapadu, a u utorak i u ostalim predelima Srbije. A letnje računanje vremena završava se u nedelju 28. oktobra u 3 sata pomeranjem časovnika za 1 sat unazad, saopštila je Direkcija za mere i dragocene metale. To znači da ćemo časovnike sa 3 da vratimo na 2 sata. Inače, ovo bi moglo biti jedno od poslednjih pomeranja časovnika zbog letnjeg i zimskog računanja vremena, jer je Evropska komisija predložila 12. septembra da se takvo polugodišnje pomeranje sata ukine, a ukoliko taj predlog izglasaju Evropski parlament i Savet Evrope, sat će poslednji put biti pomeren najkasnije 31. marta 2019. odnosno 27. oktobra naredne godine. To će važiti i za Srbiju, ukoliko Narodna skupština usvoji zakon o računanju vremena koji je krajem avgusta predložila vlada. Prema predlogu Evropske komisije, svaka članica Evropske unije bi do aprila 2019. godine trebalo da odluči da li će ostati u zimskom ili letnjem režimu računanja vremena. Tako će poslednje, obavezno pomeranje sata na letnje računanje biti u nedelju 31. marta 2019. godine, a članice koje žele da se vrate na zimsko računanje vremena, poslednji put će časovnike pomerati u nedelju 27. oktobra 2019. godine. Nakon tog datuma polugodišnje promene više neće biti moguće. Vlada Srbije usvojila je predlog zakona o računanju vremena zbog potrebe da se obezbedi jedinstveno računanje vremena u Srbiji usklađeno sa vremenom koje koriste evropske zemlje. U Ministarstvu privrede je ranije rečeno da se usklađuju propisi sa zakonodavstvom Evropske unije, a u konkretnom slučaju u okviru pregovaračkog poglavlja i u koje spada i važeća direktiva Evropske unije o letnjem računanju vremena. Od 4,6 miliona Evropljana iz 28 zemalja članica Evropske unije, čak 84% podržava ukidanje letnjeg i zimskog računanja vremena, pokazalo je istraživanje Evropske komisije.